Novak Đoković, najbolji u istoriji tenisa, večeras gost Dnevnika. Novak Đoković je danas ušao u istoriju kao najbolji teniser u istoriji tog sporta sa rekordnih 311 nedelja na prvom mestu ATP liste. Prestigao je Rodgera Federera, a daleko iza ostavio Pita Samprasa i Ivana Lendla. Večeras je prvi reket sveta gost Dnevnika. Sa njim razgovara Predrag Milinković. Izvolite. Noče, hvala što ste izdvojili vreme i došli u Dnevnik i čestitamo na novom rekordu. Hvala najlepše i hvala vam što ste me pozvali. Oborili ste mnoge rekorde. Ovo je bilo posebno teško dostići. 311 nedelja na prvom mestu ATP liste. Kakav je osjećaj danas? Neizmerno sam srećan i ponosan, naravno. I ovaj uspeh je uspeh čitave nacije, barem tako osjećam, jer jutros kada sam se probudio nekako sam krenuo sa svojim nekim dnevnim rutinama i znao sam da je poseban dan, ali nisam imao, kako da kažem, taj dubinski osjećaj toga koliko je sve to značajno i dok nisam počeo da dobijam pozive, poruke, dok nisam zagrlio svoju porodicu i shvatio zapravo koliko je ovo sve značajno i nekako mi teniseri smo na neki način programirani i navikli smo da razmišljamo o narednom izazovu, o narednom zadatku i dalje sam aktivan u svojoj profesionalnoj karijeri i dalje naravno imam veliku motivaciju i želju da nastavim da beležim vrhunske rezultate, tako da ću verovatno za nekoliko godina shvatiti zapravo koji je ovo uspjeh. Prvi put ste postali broj 1 nakon Wimbledona 2011. godine. Tada je Rodger Federer imao 285 nedelja na vrhu ATP liste. Kada ste u protekloj deceniji u kojoj ste nesumnjivo dominirali, pomislili da je taj rekord dostižan? Pa uvek nekako verujem u sebe i postavljam sebi najviše ciljeve i ambicije i kada sam imao 7 godina sanjao sam da ću jednog dana osvojiti Wimbledon i postati broj 1 u svetu. Međutim, nisam razmišljao o ciljevima tada, to su samo bili snovi i kao dečak sam naravno se zaljubio odmah u tenis i nekako se trudim da i dan danas osvestim tu vezu svaki put kad izađem na teren sa tom ljubavlju i strašću da igram tenis i naravno da postavljam sebi visoke ciljeve, tako da sam godinama radio da bi bio danas tu gdje jesam, naravno i lagao bih ako bi rekao da nisam razmišljao o tom rekordu, naravno da jesam, verovatno 2 najveća dostignuća istorijska u tenisu koja mogu da se postignu je da teniser osvoji što više Grand Slamova i da bude najduži broj 1 u istoriji, tako da evo imam tu privilegiju, čast i zadovoljstvo da sam mogao jedan od ta 2 da ostvarim rekorda, sad radim na drugom. Naravno svu svoju pažnju i energiju ću usmeriti na Grand Slamove, to mi je nekako najbitnije i trudit ću se da prilagodim svoj kalendar i svoj raspored tim turnirima. Najbolji ste na svetu. Svaki teniser želi da vas pobedi. Pojedini mediji vam nisu naklonjeni i čekaju svaku vašu grešku. Kako vi uspevate da ostanete tako smireni pored svega u najvažnijim mečima? Daleko od toga da sam smiren. Ja sam čovjek kao i svako drugi, imam naravno i izlive i negativnih emocija i pozitivnih emocija na terenu koje verovatno ne samo što je moje borbeno polje, već je i mesto gde nekako imam priliku da uvek nešto novo naučim o sebi, da nekako uvek tu se istaknu i izađu neke emocije koje su možda potisnute dugo vremena, tako da teren je za mene jedna velika škola životna i to je jedan od najvećih razloga zašto i dalje uživam u tenisu i zašto sam motivisan da nastavim da se takmičim, jer nekako upoznajem sebe na različitim nivoima i imam priliku da napredujem. Znate šta, postoje različita mišljenja i ja sam svestan da kao pojedinac u individualnom sportu ne mogu da se svidim svakome i naravno da će uvijek biti kritika i možda nezadovoljstva povodom nekih mojih stavova ili dela ili ponašanja ili reči i tako dalje, ali to je nešto što je sastavni deo života, ja to prihvatam,
i nastavljam dalje. Trudim se da nekako živim u skladu sa pravim životnim vrednostima i načelima i da nekako budem najbolja verzija sebe u svakom trenutku. A kako ste uspjeli ovo sa mozaikom da uradite? Malo pre smo vidjeli. Pa to je moj dragi prijatelj Andrej, pijanista, to uradio i zahvalan sam mu na fenomenalnom gestu, prijateljskom pre svega. On je pre neku noć to završio u 4 ujutru, čitav dan je radio sa svojom ekipom ljudi, on je izuzetno kreativan čovjek i izuzetan umetnik i eto, zahvalan sam mu zaista i njemu i svim ljudima koji su se potrudili da ovekoveče ovaj dan i da ga upriliče i da ga učine još lepšim za mene i da kako da kažem, se rado sećam svega što sam danas doživeo i da pamtim do kraja života. Posle Australian Opena najavili ste da će vam naredni najveći ciljevi biti osvajanje Grand Slam titula i olimpijske igre. Šta je od ta dva značajnije? Ove godine olimpijske igre, a generalno su Grand Slamovi, tako da je jedno i drugo, kako bih rekao, ne bi mogao da istaknem, ali ako bi morao da izaberem, onda su to olimpijske igre ove godine, jer dolaze na svake 4 godine i svaki sportista, uveren sam da osjeća ogromnu privilegiju i čast da predstavlja svoju zemlju na olimpijskim igrama kao najvećoj sportskoj smotri u istoriji sporta. Najlepše emocije koje sam doživeo u mojoj karijeri sigurno su dolazile sa olimpijskih igara, pored naravno nekih osvojenih Grand Slamova i ostvarenih snova koje sam pojedinačno imao, ali igranje za reprezentaciju, osvajanje Davis Kupa i olimpijske igre je nešto stvarno što u čemu uživam izuzetno i što mogu da prepričam i svoje deci sutra, tako da se nadam da ću biti zdrav, spreman i da se borim za medalju. A kao najbolji ambasador lepe Srbije, da li mislite da ste uspeli da u svetu promenite malo sliku o našoj zemlji? Pa to ostavljam na vama i na drugima da procene. Ja se trudim da predstavljam svoj narod na najbolji mogući način. Naravno, ja sam, kažem opet, čovjek koji ima svoje mane i pravi greške i trudi se da uči na tim greškama, a imam mnogo što da predstavim iz ove predivne zemlje i mi imamo jako bogatu istoriju, kulturu, tradiciju i sport generalno je jedna velika platforma preko koje mogu da se, kako da kažem, iskomuniciraju i predstave mnoge lepe stvari iz jedne zemlje. I ja kao predstavnik Srbije u ovom sportu na globalnom nivou se trudim da to i uradim, imam veliku odgovornost. Uvek rado se sećam 2011. godine kad su mi se snovi ostvarili, osvojio sam Wimbledon prvi put i probao travu sa centralnog terena i postao prvi teniser sveta. Kada sam došao ovde da proslavim sa svojim narodom, to je nešto što je zapravo verovatno najlepši trenutak mog života. Pored rođenja moje dece, zaista taj osjećaj ću večno pamtiti. Večni sam dužnik i dugujem zahvalnost srpskom narodu koji me tako dočekao i to je nešto što me, kada god se toga prisetim, motiviše i inspiriše da nastavim dalje i osvešćuje tu činjenicu koju ste spomenuli, da ipak ja kao sportista i svi mi, srpski sportisti na globalnom, kažemo, svetskom nivou koji predstavlja našu zemlju, ipak imamo odgovornost i moramo da znamo da svaka reč, delo, na neki način ponašanje utiče na to kako se posmatra naša zemlja. Tako da sportisti jesu veliki ambasadori, ima i drugih oblasti i umetnosti, naravno i mi pričamo o matematičkoj gimnaziji, oni nam se vraćaju sa medaljama stalno i mislim da bi trebalo malo više pažnje da se posveti njima. Ja sam srećan i privilegovan što u sport dobija toliko pažnje, ali verujem da ima mnogo ljudi, i ne verujem, nego znam da ima mnogo ljudi, mladih ljudi koji predstavljaju našu zemlju na predivan način i njima treba dati takođe mikrofon i pažnju. Više od godinu dana traje pandemija. Igrali ste skoro sve turnire bez publike. Koliko vam znači ta energija koju dobijate sa tribina? Pa izuzetno mi znači i nedostaje mi. Imao sam sada priliku u Australiji da igram pred publikom nakon
nakon mnogo meseci zapravo. Sablasno je kada igrate bez publike, moram da priznam da mi ne prija. Mislim, pogotovo u ovoj fazi moje karijere gde sam već preko 15 godina u profesionalnom tenisu i publika je nešto što mi daje i podstrek i energiju i motivaciju i nekako odatle izlačim tu snagu. Imao sam malo problema krajem prošle sezone nekako sa tom malo motivacijom jer sam igrao pred tim praznim tribinama, ali dobro, eto, godina je pokrenula odlično sa publikom u Australiji, bilo je skoro 50% kapaciteta stadiona u Melbourneu. U Evropi je to malo drugačije, znamo da svaka zemlja prolazi kroz drugačije stanje sa ovim virusom i morat ćemo da se prilagođavamo tim restriktivnim merama i svi se nadamo da je samo to privremeno. Ali opet kada se podvuče crta, mi kao teniseri imamo veliku sreću da možemo da se bavimo sportom i da radimo svoj posao. Najavili ste da ćete do Roland Garrosa igrati u Monte Carlu i na Srbija Openu. Srbija Open se vraća, to je dobra vest. Izuzetna vest i mnogo sam radostan zbog toga. Nakon, skoro 10 godina ćemo imati ponovo turnir u toj kategoriji 250 i nadamo se da mogu neke stvari da se smire do tada, barem kada je u pitanju virus, kako bi bila dozvoljena publika, barem u nekom procentu i kapacitetu, da ljudi mogu da uživaju gledajući vrhunske tenisere. Već imamo neka velika imena koje su potvrđene, ne smem da ih otkrivam, ali uskoro ćemo objaviti. To su stvarno teniseri iz svetskog vrha koji će doći da igraju. I eto, kažem, radujem se kvalitetnom tenisu, lepom vremenu i nadamo se i publici na tribinama. Na kraju da vas pitam, da li vas očekujemo u RTS-u za 6 meseci kada prestignete Rodgera Federera i Rafaela Nadala po broju Grand Slam titula? Moram da vam priznam da sam to već nekoliko puta danas čuo od različitih novinara iz Srbije, da li da se vidimo za 6 meseci. Ja ne mogu ništa da obećam u odnosu na predviđanje rezultata i onoga što će se desiti, ali mogu da vam obećam sigurno jednu stvar, a to je da ću dati zaista sve od sebe da do toga dođe. Pa vidjet ćemo šta je Bog pripremio za nas. Hvala vam puno. Bio je to najbolji teniser sveta, ponos Srbije, Novak Đoković.